U gazdinstvu porodice Bekvalac iz Kaća četiri sina, otac i majka, svi u istom poslu. Kako kaže jedan od sinova u šali, neko više, neko manje. Stevan Bekvalac odlučio je da mu životni poziv bude poljoprivreda i uzgajanje životinja. Na gazdinstvu za sada ima konje, svinje, ovce, goveda i u planu mu je da širi broj grla jer, kako kaže, ostaje na selu. Ljubav prelazi od dede. Dede je tražao konje i onda smo mi uz dedu stalno kao deca. I sada smo mi nastavili tu tradiciju da tražimo konje. Par konja smo dobili sa 5 godina, to je bio poni. Tu nam je deda kupio kao deci na poklon. I... Ovi ostali su lipicaneri? Da, to smo kupovali kasnije. Mislim kako smo rasli pa smo kupili veće konje pošto smo ponije prerasli. To je bila Stevanova želja, to je konjić koji mu je deda kupio. I onda, ne može da ima samo Stevan, treba da ima i druga deca, pa smo kupili jedno ždrebe, pa drugo ždrebe, pa treće ždrebe, pa su oni umnožili. Eto tako, došli smo da imamo 10 komada. Telo lipicanera odlikuju jaka i snažna leđa, čvrste sapi i visoko nasađen rep. Visokom i gracioznom hodu pogoduje duga lopatica i kratka podlaktica. Zglobovi su razvijeni sa čvrstim tetivama i kopitama. Snažne i koščate noge, jaka i oštra dlaka, grive i repa, ovoj rasi daju posebnu gracioznost i eleganciju. Prosečna visina iznosi 154 cm, a težina oko 500 kg. Stevan kaže da su ovi konji vrlo otporni na hladnoću i zimu. Ono što im je potrebno svakodnevno su timarenje i pažnja. Lipicaneri su druželjubiva rasa, prijateljski nastrojen za dresuru i jahanje, dodaje on. Vrlo su otporni, oni dobijaju svoju zimsku dlaku koju s leta odbacuju, a s jeseni im izraste ta duža kao zimska dlaka. A trebalo bi malo, mislim, bolje se hrane zimi, tokom zime, i onda i nemaju tako dugačku tu dlaku. Njima je bitno da imaju da jedu i onda hrana im, koliko jedu toliko su otporni, mislim, hrana im diktira. Imamo dva pastuva, 7 kobila, jedno štribe, jedno ome i ponija. Njihovo vreme parenja nije tokom cijele godine se oni mogu pariti. Kobila poslije 9 dana kad se oždaribi, ona traži drugi put konja. Pustimo i kobila u principu svake godine se oždaribi jednom. 11 mjeseci nosi štaribu u stomaku i 6 mjeseci štaribu se sisa. Okay. I onda preposledan to ždrebe traži posebne uslove, ali tako? Pa trebalo bi da je malo toplije mu, a pošto mi namestimo da bude u letnjem periodu da se ždrebe kobile, mislim iz proleća, da ždrebe da imaju više svetlosti i sunca zbog boljeg razvoja. Tražimo ih u štalama, treba im svakodnevna nega, posvećujem sebe na hraniti ujutro, uveče, češljanje, timarinje, izvođenje, jašimo, vozimo se. Mlađani Stevan Bekvalac nas je upoznao sa ovom rasom konja te ispričao da su lipicaneri vrlo poznati i tražena rasa. Datiraju iz davnih 1580. godine. Lipicaner je nastao ukrštanjem slovenskog, kraškog, napolitanskog, španskog i arapskog konja. Ergela za uzgoj ove rase nalazila se u mestu Lipica u Sloveniji, odakle ta rasa konja i vodi poreklo. Stevan dodaje da mu je od velike koristi istečeno znanje koje nosi iz škole. Poljoprivredna škola koju sam upisao dosta mi pomaže pri samom radu kući. Naravno ima tamo mnogih iskustva koje smo naučili, pa to primenjujemo kući. Učenici naše poljoprivredne škole, konkretno ne samo da uče anatomiju i fiziologiju, oni uče imaju i grupu kliničkih predmeta gde se obučavaju za gotovo sve poslove s kojima se sreće veterinar, gde na fakultetu može kasnije da im bude dobra nadogradnja. A s druge strane, zbog same ove ekonomije naše školske, oni imaju mogućnost da i praktično savladaju neke tehnike. Recimo, konkretno, na 3. godini naši na praksi, na vežbama imaju veštačko osemenjavanje i uzimanje semena kod nerastova, kod krmača, nazimica, za osemenjavanje nazimica. Jel? Pa onda šta radimo? Mi donesemo matericu od saklanice, imamo prijatelje naše stare školske učenike i tako dalje, pa dobijemo matericu od krave, od kobile, nazimice, krmače i onda prvo simuliramo osemenjavanje, prikažemo kakvi su kateteri, šta se radi, gde se radi osemenjavanje, a posle toga mi dovodimo učenike ovde na ovim našim kravama pa rade osemenjavanje ukoliko je potrebna kontrola da bude neko od nas
profesora tu da ako slučajno ne ubaci kateter ili nešto da može da ubaci, da to se koriguje. Upravo zbog toga, za poboljšavanje procesa nastave, mi smo i napravili novi svinjac, gde smo sad već počeli da radimo, dobili smo nazimice, gde smo počeli da radimo osemenjavanja, već su neke nazimice osemenjene, a imamo i nerasta. Porodica Bekvalac od kultura seje soju, ječam, kukuruz, detelinu i krompir. Zaokružili su proizvodnju te ne kupuju hranu za životinje. Radimo oko 70-80 jutara zemlje. Dobro, da, 70-80 jutara zemlje, suprug je zaposlen, pa onda on to uz pomoć dece kad dođe kući obavlja sve, do hranu spremamo za zimu, za životinje i sve sami obavimo. Nemamo nikakvu pomoć, mislim, da nam su nam potrebni neki sezonski radnici ili nešto. Suprug, ja i deca. Naravno da je lijepo živjeti na selu. Ko voli, taj će ostati uvek ovdje, neće otići. A i vidite, sve više mladih se vraća na selo, tako da, to je to. Bogatstvo i lepotu Kaća, ali i okolnih mesta, Vojvodine i Srbije, čine pored jesenjih živopisnih krajolika, pašnjaka i njiva i porodice. Jedna od njih je i porodica Bekvalac koja na ponos odgaja 4 sina i kojima je budućnost ostanak na selu, na svojoj zemlji. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.